Aktuelni učesnici elite Aneli Ahmić i Marko Injušević Janjuš sinoć su tokom pitanja gledalaca komentarisali Asmina Durđića, njegove namere i osjećanja prema Aneli. Ahmićeva je u jednom momentalu zaplakala kada je otkrila šta se dogodilo pre sahrane njenog oca. Naime, ona je prepričala kako ju je Asmin zlostavljao i kako je na dan sahrane oca bila potpuno modra, zbog čega je kasnije završila u policiji. Zajedno su planirali da pozovu hitnu pomoć, kako bi joj ukazala pomoć, a ćerka Nore je za to vrijeme bila u automobilu i prisustvovala jezivim scenama. Ne mogu da pričam o tome, nisam mogla da ga prijavim, stajali smo na pumpi, htjeli smo hitno da zovemo. Nikad u životu tu bol nisam osjetila. Nora je bila pozadi, stavila sam naočare da me brat ne vidi da ne napravi haos, govorila je Aneli. Ja sam u šoku, ne znam šta da kažem. Kakav monstru moraš da budeš na dan sahrane da to uradiš? Čovjek se prevrće u grobu. Plašim se kad izađem za nju, rekla je Miljana Kulić. Kada se desila strašna stvar u Bosni, ima veze sa tim, ja sam tada išla u policiju. Išla sam prijaviti i sa svim dokazima i rekli su mi da ne mogu ništa jer je on iz Lisca i da tamo moram da idem, kaže Aneli. Ja ne mogu da učestvujem u realitiju, kaže Janjuš. Svaka žena treba da odreaguje i da se piše peticija i da traži zabranu prilaska, kaže Žana. Nije to tako lako, rekla je Anelin na kraju.